Trenutno imam dilemu, obzirom na sve što se dešava poslednje vreme. Ne znam, nisam sigurna da je Evropa kako sam je zamišljala pre pola godine, godinu dana i ono kako pretpostavljam kako će izgledati za pola godine do godinu dana da isto. Ne očekujem nikakav bitan spektakularni pomak. Ono, iz našeg iskustva, pošto smo mi do sada koristili te evropske fondove u partnerstvima sa organizacijama iz Evrope, pretpostavljam da će se na tom nivou, bar u odnosu na oblast kojom se mi bavimo, isto ili slično nastaviti. Možda će biti još uslovno rečeno teže po nas, jer čak i ako se jednog dana integrišemo u Evropsku uniju, mi nemamo kapacitete da pratimo kulturnu politiku i zahteve razvoja, zahteve za razvoj koje dolaze od donatora ili od Evropske unije. Mnogo smo slabiji, mnogo manje imamo snage, potencijala u svakom pogledu u odnosu na druge zemlje koje su već u Evropskoj uniji. Tako da, kažem, čak i ako pristupimo, plašim se da nećemo moći da budemo ravnopravni. Čini mi se da postoje dve vrste mitova. Jedna se prvenstveno odnosi na to da će nam sigurno biti bolje i da tamo u Evropi samo čekaju da se mi pridružimo i da će pare dolaziti, padati s neba ili šta ja znam, da će biti jako dostupni ti fondovi, da će se lako dobijati i da će nama biti mnogo bolje. S druge strane, postoji cijela grupa opet potpuno suprotnih mitova koji su okrenuti ka tome da je ulazak u Evropu velika opasnost, gubljenje identiteta kulturnog, neka vrsta novog kolonijalizma, da ćemo biti upotrebljeni i zloupotrebljeni. Opet kažem, u današnje vreme, kada se dešava sve to što se dešava sa velikim prilivom potpuno nove kulture koje dolazi sa istoka, mislim da će se Evropa promeniti drugačije od onoga što je bilo planirano i da treba ponovo, biće potrebno neko vreme, ali da treba u tom novom odnosu kulturološkom, novim narodima koji će morati da postanu građani Evrope, morat će da se menja odnos prema svemu, pa tako i prema zemljama koje su poput naše na ivici Evropske unije i koji su u toj fazi pristupanja. Trenutno je taj prelom i da ovo sve radimo, da smo radili pre dva meseca, verovatno bih potpuno drugačije reagovala. Danas imam razne vrste dilema pre nego strahova. Nema potrebe za strahovima, desit će se jedino što može da se desi i to je tako. Ja se pomalo plašim da ćemo inače u ovoj oblasti u kojoj se mi bavimo donekle izgubiti tu vrstu samo prepoznatljivosti, tu vrstu nekog identiteta ukoliko on postoji. Jer generalno, nedavno sam razgovarala sa kolegom iz zemlje koja jeste u Evropskoj uniji, rekao je da on više nema vremena ni za šta, a da mu se čini da produktivno ne stvara neke nove vrednosti ili nove proizvode, novu produkciju u odnosu na to dok nisu bili u Evropskoj uniji. Eto, to je ta moja bojazan, da ćemo zapravo biti zarobljeni od strane administracije i različitih obaveza i da mi realno više nećemo moći mnogo se bavimo poslom, tim nekim kreativnim poslom, da ćemo se mnogo više baviti tehničkim stvarima i administracijom. I to je to što se ja eventualno, čega se potencijalno plašim, što mi smeta, ali opet napraviću opet digresiju u odnosu na današnje vreme. Postoje stvari koje se van bilo kakvog predviđanja dešavaju i one menjaju okolnosti i situaciju. Tako da je u ovom trenutku, znači možda se govori o dva različita stava, o onome šta bi, na koji način bi se razmišljalo i kakve su postojale okolnosti
pre par meseci i danas. Kažem, predviđati nešto danas je potpuno besmisleno. Ne znamo šta će se desiti, postoji taj iznenadni moment koji poremeti mnogi stvari, a mi trenutno živimo u tom trenutku kada se nešto ozbiljno dešava, neke migracije se dešavaju, veoma velike, koje će morati da utiču na kompletnu politiku i evropsko društvo, pa samim tim i na kulturnu politiku. Kompletan segment koji se prvenstveno bavi finansiranjem projekata u kulturi, to jest Creative Europe, kod nas ima jedan, u našoj zemlji ima jedan vrlo nepovoljan status, odnosno sve financije ili svi uspešni projekti koji su odobreni u okviru Creative Europe imaju daleko više od teškoća, administrativnih prepreka, finansijskih prepreka, od projekata koji su dobijeni na bilo kom drugom evropskom konkursu koji se ne bavi direktno, koji nije Creative Europe. To je jedan problem, a nama je Creative Europe praktično jedino dostupan. Vrlo mala verovatnoća da možemo dobijemo nešto drugo. To je jedan problem jer Creative Europe podrazumeva da vi imate neku finansijsku stabilnost i da možete da obezbedite 50% troškova od kojih 50% znači pokriva program Creative Europe. Vi treba da obezbedite 50%, to u našim uslovima apsolutno nemoguće. Sa sve dobrom namerom i novim konkursima Ministarstva kulture i dalje je nemoguće da obezbedimo tih 50%, što zapravo drugima omogućava, drugima nije veliki problem, jer su tih 50% uvrste plate, prostor, koji već na neki način država finansira, mi toga nemamo kao udruženje građana, nas niko nam ne obezbeđuje plate, sami plaćamo prostor, tako da smo samim tim u jednoj dosta težoj situaciji. Sad da ne ulazim u detalje koliko puno je administrativnog papira potrebno da ostaviti, pogotovo kad se rade izveštaji koji mi ne možemo koji u našoj zemlji ne postoje. Bukvalno ne postoje. Recimo, treba da dostavite neki dokument zvanični gde jasno piše da projekti odobreni od strane Creative Europe podležu PDV-u. To je kod nas, taj dokument ne postoji. Kod njih je to neobično jer za Evropljane je to krajnje neobično jer oni smatraju da sve što oni finansiraju, znači sve što dolazi iz Brisela, je zapravo oslobođeno PDV-a. E pa nije. I sad mi, na primjer, imamo takve zamke kako da napišemo izveštaj. Postoji još gomila stvari koja je nepovoljna po nas, potpuno neprihvatljiva, neprimenljiva, gde mi zapravo ne možemo da ispoštujemo te njihove administrativne zadatke. I onda ono što već godinama jeste stav konkretno remonta, mi ćemo verovatno, nadam se, u svakom slučaju učestvovat ćemo kroz konkurse u Creative Europe, ali nikada nećemo pomisliti na to da budemo nosioci projekta, jer jednostavno nemamo kapaciteta da, čak i ako imamo jako dobro zamišljen projekat, da ga izvedemo sami. Pre ćemo i da imamo dobru ideju prepustiti partneru koji može administrativno da iznese taj projekat, jednostavno mi to ne možemo. I to, sad ću govoriti nešto što traje već jako dugo, uvek je problem bio da ta evropska uslovničena kulturna politika koja se odnosi od nas ide toliko, da je zapravo orijentisana isključivo na Evropu, da uopšte ne uvažava situacije u drugim zemljama koje mogu da učestvuju u tim projektima, ali mogu pravno, mogu formalno, ali ne mogu realno da učestvuju jer nemaju, stvarno ne mogu da ispoštuju sva ta pravila. I to se dešava već mnogo, mnogo, već 15 godina, da ne samo programi Evropske unije, već svi ti početni fondovi koji su dolazili u našu zemlju strani su zapravo išli jedno 5 do 10 koraka ispred naših mogućnosti. Recimo, nama bi sad bilo idealno da postoje takvi programi koji su u Evropskoj uniji postali pre 10 godina,
koje su njima tad značile neku vrstu uticaja na razvoj kulture. Ti projekti su ukinuti i nastavlja oni dalje nekim svojim, sa svojim nekim novim idejama koje mi ne možemo da ispratimo. I stalno kaskamo i stalno ćemo kaskati i stalno ćemo biti na margini.